Pričamo o tome kako se vežba na plus 40, da li je opasno ako neko trenira napolju i koliko najviše kilograma možemo da izgubimo dve nedelje pred odmor. Gošće jutre, fitness instruktorka Nataša Rajić. Nataša, dobro jutro. Dobro jutro. Hajde da krenemo od toga, da li se uopšte preporučuje da se vežba napolju na 40 stepeni ili slično? Pa ne postoji preporuka da se na toj temperaturi trenira, ali postoje savjeti za bezbedno treniranje tokom ovih letnjih perioda. Pre svega da se ne trenira i u periodu između 10 i 18 časova, kada su jako visoke temperature. Također postoji savjet da se trenira u zelenim površinama, znači u nekim parkovima gde postoji puno zelenila, obavezna rehidratacija. Znači postoje neki savjeti da bi se treniranje to obavilo što bezbednije. Treniranje, eto kratko ću samo da prekinem, u ovom trenutku smo pobedili Italiju u četvrtfinalu Evropskog prvenstva u vaterpolu. Izvini što prekinam, samo da gledaocima kažem, i plasirali smo se u polufinale, veliki uspeh, pobedili smo vice šampione. Izvinjam se što smo prekinuli, ali eto, svaka čast naravno našim vaterpolistima. Čekamo sledeće utakmice. Dobro, znači preporuka, kao što si rekla, od 10 do 6. Od između 10 i 6 da se ne trenira. Tačnije, tako je, da se ne trenira. E sada, da li svakako treba obratiti pažnju u zavisnosti od temperature, kojim intenzitetom treniramo i do 10 časova ili posle 18 časova? Pa samim treniranjem podižemo telesnu temperaturu. Znači što je veća telesna temperatura, zajedno sa spoljnom povišenom temperaturom može doći do nekih problema. Pre svega najčešće se dešava, to je u pitanju toplotni udar, koji može da se desi iako nismo izloženi direktnim sunčevim zracima, ali ako je velika sparina, mi smo jako intenzivan trening radili, znači to može doći do zuvenja ušima, pada pritiska, do nesvestice, grčanje u mišićima, to su sve neki simptomi, ali također toplotni udar može se desiti nenajavljeno, bez tih nekih simptoma gde osoba bukvalno kolabira i pada na mesto. E sada, svi se ponekad osjećamo malo onako da nismo raspoloženi za trening, ali na kraju se odlučimo, neka idemo, još bolji trening bude posle toga, ali da li u ovim letnjim periodima ipak treba obratiti dodatnu pažnju, da ne bi došlo do ovoga? Treba obratiti dodatnu pažnju, može intenzitet treninga da bude malo niži. Ima osoba koja trče i po suncu i u dva popodne, sam ja vidjela neke ljude da trče, ali to jednostavno nije bezbedno i nije savjet. Znači, mora se biti oprezan kako bi istrenirali i ostali zdravi, isprečeni neke povrede. Ali savjet je ne prekidati, naročito ljudi koji vežbaju redovno, da to traje tokom cele godine, da se ne pravi ta neka pauza. E sada, kada je u pitanju to treniranje, pričamo o treniranju napolju, da li sad tokom ovih vrućina preporuka da možda to bude ipak u nekoj sali, teretani? Preporuka je tako, zato što tamo su rashlađene prostorije. Opet treba obratiti pažnju da i te prostorije ne bude previše niska temperatura, zato što te promjene sa spoljne visoke temperature ulaskom u rashlađene prostorije opet nam može pozliti. I izlazak napolju opet na toplo. Tako da postoji neki balans, to je neka klimatizacija kada se uđe u rashlađenu prostoriju, ne krenuti odmah sa jakim treningom, provesti 10 do 15 minuta u samoj prostoriji, krenuti lagano zagrevanje i onda odraditi trening. E sad, leto je, neko je planirao da ide na more možda u avgustu i sad svi se uvek sete baš pred odlazak na more da nešto malo skinemo, neke kilograme, neka dijeta, da li uopšte to moguće? Pa nemoguće. Također, skrenula bih pažnju samo za to treniranje napolju i upravo to brzinsko skidanje kilograma gde većina ljudi teže, seti se da trenira pred odmor. Nikako ono dodatno umotavanje, folije, nikako duksevi, zato što to dodatno podiže telesnu temperaturu, a neće dati nikakve rezultate, osim što ćemo izgubiti više tečnosti, elektrolita i može doći do nekih neželjenih. Da ne, i pretpostavljam unošenje tečnosti je pod obavezno. Tako je, rehidratacija je obavezna. Znači, kad idete na trening, osim patika, obavezno ponesite i flašicu vode. Kao što sam rekla, gubi se dosta tečnosti koje treba da nadoknadimo. Konstantno uzimanje, pijuckanje po malo vode. Ne čekajte da ožednjete, jer kada ožednjete, to je prvi znak da ste već dehidrirali. I kao roditelj, pitanje koje verovatno zanima sve majke koje su skoro rodile dete, kaže nam, koliko vremena da prođe pre nego što mogu da se vrate treningu? Pre nego što se mogu da vrate, pa kada je u pitanju vaginalni porođaj, prilike savjet je negde 6-7 nedelja pauze, kontrolni pregled ginekologa, a kada je u pitanju carski rez 8-9 i naravno u oba slučaja je bitno da se žena osjeća spremno i dobro, nikako na silu kretati. I umereno se vraćati treningu. Apsolutno postepeno vraćanje fizičkim aktivnostima. Hvala mnogo što si danas bila naša gošća. Hvala vama.